Poštovani gledalci, dobroveče. Moje ime je Tatjana Vidović i pratite još jednu emisiju Razotkrivanje. A moj večerašnji gost, kao što ste i čuli neposredno pred špicu, dakle u najavi, gospodin Miloš Vučević, gradonačelnik Novog Sada. Dobroveče i dobrodošli u emisiju Razotkrivanje. Dobroveče vama i vašim gledalcima. Hvala na pozivu. Evo, kad kažemo Razotkrivanje, čini mi se da je večeras i ovih dana nekako se iščekuje šta će predsjednik vaše stranke Aleksandar Vučić i premijer odlučiti, da li se ide na izbore. Nekako smo očekivali da ćemo to čuti i na jučerašnjoj sedmogodišnjici, odnosno proslavi 7 godina stranke, ali evo da slobodno kažemo i gledaocima da večeras na jednoj drugoj televiziji obratit će se Aleksandar Vučić. Dakle, nadamo se da ćemo večeras i čuti definitivno da li se ide na izbore. Pa sad kad pričamo o tome, znači razotkriće se sigurno u ovom trenutku ta priča da li su izbori izvesni, ali pre svega da li će biti i republičkih, lokalnih i pokrajinskih. Vas pitam, pošto znam da se zalažete za pokrajinske, davali ste intervjue na tu temu, uostalom i predsjedništvo i članovi predsjedništva i većina glavnog odbora, dakle stranka traži izbore. Da krenemo od tog. Postoji jedan nesporni deo, a to je da se u narednih 6 meseci moraju održati lokalni pokrajinski izbori. Prosto to je neminovnost i mi se nalazimo u poslednjem delu ovog mandata lokalnih administracija i pokrajinske vlade, pokrajinske administracije. Većina članova predsjedništva Srpske napredne stranke jeste na poslednjoj sednici predložila predsjedniku stranke da se iz više razloga, o kojem možemo elaborirati u vašoj emisiji, zajedno sa redovnim lokalnim i pokrajinskim izborima održe i republički izbori. Da li će lokalni i pokrajinski biti krajem ove godine ili početkom, odnosno na proleće sledećeg, mislim da to sad više nije ni toliko bitno je, naravno, da mi u Srpskoj naprednoj stranci vole da budu što pre svega zbog pokrajinskih izbora i zbog svega ovoga kako se ponaša i postupa vlada Bojana Pajtića, ali evo nek budu u martu sledeće godine, najkasnije aprilu. Naš stav, većina članova predsjedništva Srpske napredne stranke je da je tada budu održani i republički, odnosno parlamentarni izbori. Na predsjedniku stranke, predsjedniku vlade, kao mandataru i čovjek koji je dobio pre svega poverenje na izborima marta 14. jeste da donese odluku da li je to dobro za državu. Mi smo svesni, kad kažem mi, mislim na članstvo Srpske napredne stranke, da će se gospodin Vučić voditi računa o interesima države, ne stranačkim. Da su čisto stranački interesi, ne bi ništa čekali, verovatno davno bi sve to bilo odlučeno, ali svakako od ovdje ima argumenta i za i protiv. I ako neko raspolaže svim činjenicama i za jednu i za drugu odluku, to jeste gospodin Vučić. Nije to nikakva sam mistifikacija i pravljenje lika i dela kod gospodina Vučića, nego prosto to je čovjek koji nosi najveće breme, najveći teret i ima i najveće poverenje. Ima veće poverenje od same stranke, veću podršku među građanima. U krajem slučaju, on je najviše u kontekstu svega ovoga što nam se dešava. Tako da nemam tu sada neko... Ja očekujete da ćete večeras... Da li će večeras ili... Čuti... Ne znam, zaista ne znam. Ne predviđa se, vrlo nezahvalno da nas dvoje sada večeras zaključimo šta će biti u narednih sat vremena. Možda hoće, možda neće. Dobro, vi bi to svakako volili. Volili bi, ali večeras, ako je gospodin Vučić u večerašnjoj emisiji na drugoj televiziji, bude pričao nekim drugim, između ostalo, drugim stvarima, ne i ovim, ne oko i vanrednih izbora, ne znači da toga neće biti. Prosto je pitanje sad nekih događaja, momenata koji su pred nama. Nesporno da je došlo do jedne dramatičnije situacije oko pregovora sa Evropskom unijom i to zahteva posebno obazrivost i istrpljenje i pažljivost kod donošenja odluka. Tako da, ja razumem da mi ne treba sad svi da vršimo pritisak dalje, kad kažem mi govorimo opet o članstvu SNS-a, da ne vršimo pritisak na Aleksandra, nego da to pustimo da ta odluka bude onako kako on zaista zaključi, naravno zajedno sa nama članovima predsjedništva. Bilo bi dobro da budu izbori, ali ako i ne budu, razumećemo sigurno argumente koji će
ići na tu odluku. Ja i dalje verujem da će biti održani izbori na svim nivoima. Mislim da ima više razloga za održavanje izbora. Pre svega, jedna atmosfera u društvu koja je za nas zaista nerazumljiva. Koliko god se neki trudili da to ismeju i onako cinično prikažu tu argumentaciju, ta argumentacija je za mene vrlo čvrsta i snažna. Ako imate konstantno jedno nipodaštavanje svega onoga što je dobro urađeno, niko ne očekuje da se pevaju hvalospevi i da se pravi neka utopijska slika, ali da je potrebno da mi čujemo ljudi iz inostranstva, da čujemo ljudi sa strane koliko smo dobri stvari radili. Mislite na međunarodnu zajednicu, Evropsku uniju? Od mikronivoa, od lokalnih nivoa pa do državnog pre svega nivoa, nama kao da nikad ništa ne valja, uvek je bilo bolje ranije, a i tad kada je to bilo ranije u sadašnjost, ni tada to nije valjalo. Mi smo, nažalost, postali jedno društvo ili postoji tendencija od pojedinih ljudi i grupa da se obeshrabri svaki pokušaj borbe za bolju Srbiju, da se probudi i da se produbi nepoverenje, nevera naroda da može biti bolje. I to je za mene najopasnija poruka u svim ovim dešavanjima koji su pred nama. Jer narod koji ne veruje da mu može biti bolje, narod koji ne veruje u bolju budućnost, to ne može, to nikad ni da dočeka. A ja nikad neću biti pristalica takvog načina životnog razmišljanja, ne političkog, životnog. Da vi imate stav da ne može nam nikad biti bolje, sve isto, svi su do svada. Ili ako se nešto uredi, da se to ni podaštava. Imam samo jedno kontrapitanje. A šta da radimo? Idemo kući i šta onda radimo? Mislim, ne rešavamo ništa. Moramo se borimo, moramo da radimo više, moramo da verujemo da će nam biti bolje, moramo se borimo da nam deca ostanu u Srbiji, da se borimo da ovde budu uslovi takvi da ljudi ostaju u Srbiji ili ako odlaze da se školuju, da se posle školovanja vraćaju u svoju državu. Moramo se borimo da borimo za nova radna mesta, ne fiktivna, ne lažna, nego prava, realna, ali moramo da svako od nas da prihvati da deo tereta je na njemu. Ne može jedan čovek ili jedna vlada ili jedan gradonačelnik, nije bitno, da reši sam sve probleme. Ako niko od nas neće da baci kesu sa smećem u kontener, ako niko od nas neće plati kartu u gradskom prevozu, ako niko od nas neće parkirati automobil na jedno parking mesto, nego na dva, ne možemo imati uređenu gradove ili celu državu. A to je premijer savremeno pričao o promeni svesti i o pravljenju sistema koji će to na neki način da reguliše. Kod nas i dalje u delu društva je dominantno da sedimo po kafićima, pijemo kafu i da čekamo da nam nešto padne sa neba. I kritikujemo da ne valja nam ovo, ne valja, no kriv nam je on, kriv nam je ona, sve ne valja, svi su surotevi. Vidite, pa da pomerite ciglu bar 10 cm napred. Očistite sneg ispred svoje kuće. Nemoj kukate da je pao sneg, nego očistite sneg ispred svoje kuće. I to, dok zaista naš narod ne prihvati da od nas samih zavisi da li će nam biti bolje. Nikog drugog. Ni od Brisela, ni od Moskve, ni od Vašingtona ne zavisi. Koliko zavisi pre svega od nas. Juče na proslavi 7 godina stranke, dakle Srpske napredne stranke i njenog osnivanja, onako bila upečatljiva ta poruka koja je došla od samog vrha stranke, a to je da će doći, odnosno da će oni koji su iz vaših redova, nisu radili kako treba, na toj izbornoj skupštini, jel tako, biti sankcionisani i da ono onako što prosto zvuči neverovatno, znamo kako su funkcionisale prethodne vlasti, da se obično sve to guralo po tepih, pa tek posle nekoj propasti na izborima ispliva onaj prlja veš i sve zloupotrebe i korupcionaške afere koje su se za tu stranku uvezivali. Vi to želite i dok ste na vlasti da prekinete i to je nešto što, ako već pričamo o nekim rezultatima, ako ništa drugo, dobili ste pohvale za i smanjenje korupcije, znači, odnosno za borbu protiv korupcije, štedite, ne dozvoljavate bahatost ni na lokalnom nivou, ni na republičkom, ukinute su dnevnice, znači, gleda se da se štedi na svakom nivou. Ali ovo, me zanima, ne govorite na ovo pitanje, znači, sa vezano za sankcionisanje ljudi iz redova vaše stranke koji se, eto, nedolično ponašaju i koriste svoju funkciju. To je jedna kontinuirana politika u SNS-u i od rekonstrukcije republičke vlade, i od promjene u nekim lokalnim samoupravama, promjene u nekim privrednim subjektima.
Pa sve do ovoga što je sada najavio predsjednik stranke Aleksandar Vučić za januarsku izbornu skupštinu stranke, mi na drugi način ne možemo sprečiti sve one loše pojave u sopstvenim redovima i pošto je za nas veoma bitno, a rekao bi za celu državu Srbiju, da SNS ne dobije obrise demokratske stranke, da ljudi koji su kod nas dobili određene pozicije nisu shvatili da su dobili preuzeli odgovornost, a ne privilegije, moraju prosto biti zamenjeni, odnosno moraju biti zamoljeni da napuste te pozicije. Mi ne želimo da bi bilo ko donese i promil tog sindroma kakva demokratska stranka vodila Srbiju. Od naših članova očekujemo da su na poslu svaki dan, da rade, da ne misle da su dobili privilegije, da se mane, da preskoče malo restorane i reprezentacije, da ne putuju radi putovanja. Ja znam koliko to iritira od premijera, pa dalje zaista nepotrebno da svi imaju potrebu da se prikazuju kao veoma bitni faktori, pa da moraju da često idu na službene puteve. Raduje me ta činjenica, kogod da neko to sad ismejavao, da je to populistička mera, nije populistička mera. Nije to samo pitanje uštede sad kod smanjenja dnevnice. Tu imate za mene jedan drugi efekat. Vi destimulišete sve one koji nisu ni imali razlog da putuju. To je za mene mnogo važniji efekt. Jer vrlo teško je isfiltrirati, ja sad sa pozicije gradonačelnika, vrlo teško je isfiltrirati kad vam se javljaju službenici, moraju da idu, kažu ovo je bitno putovanje, ovo je bitno seminar, ovo je bitno da se pojavimo, ne može veliki grad kao što Novi Sad, nema predstavnika. Sad vi stalno vodite računa da opet imate jednu zastupljenost, prezentaciju, reprezentativnost grada na bitnim događajima. Ovo će sada biti i jedan lep, kako se zove, test za neke, koliko im je bitno da se negde pojave, da promovišu grad, a da se zadovolji sa tih 150. Drugo, mislim da u januaru 16. mi ćemo imati jedan lep presek, možemo da napravimo u Srpskoj reprezentaciji, jedan lep presek stanja, da imamo kako se ko ponašao na lokalnim nivou, pre svega lokalna samouprava ističe taj četvorogodišnji mandat, da vidimo kako se ponašao i na republičkom nivou, da vidimo da li je uzvratio to poverenje koje mu je stranka dala svojim radom, svojim zalaganjem, svojim jednom radnom etikom, da li je on ostavio dobar utisak u svojoj sredini, šta kaže i članstvo stranke u krajnjem slučaju. I radno je činjenica da će doći, da kažem, i do jedne promene delimiča, naravno ne potpune, da će novi ljudi dobiti šansu. Pri tome mi imamo jedno povećanje broja članstva, nesporno. Sada je to jedna klasična narodna, Srpska napredna stranka, prava narodna stranka zaista koja ima i različite ljude sa različitom prošlošću i nekom političkom i to sve treba sada... Širok jedan front. Širok jedan front, pa narodni front. Ne možete drugačije ni dobiti takvu podršku. Sad sve to naravno treba dobro uobličiti, staviti jedan kalup, jedan glavni tok. I naravno da uvek ima pojedinaca koji imaju skakanja i od lokalnog pa do državnog nivoa. Dobro, ali vi ste, bilo je dosta slučajeva kada je javnost mogla da vidi da je to bilo sankcionisano i na najgore, mislim na najteži mogući način, da su funkcionari Srpske napredne stranke bili privođeni i u istražnim pritvorima i krivični postupci protiv njih, da ste videli da nema zaštićenih. Zaista, i niko to nije ni prećutao, nego se upravo govore u kontekstu da članska karta nikoga ne štiti. Da li svi u to još veruju? Verovatno ima deo ljudi koji to ne veruju, što imaju loše iskustvo iz nekog prethodnog perioda. Na nama je da sa svojim daljim radom i svojim zalaganjem pokažemo da zaista nećemo da imamo nultu toleranciju prema korupciji, posebno prema korupciji ako je neko iz naših redova, ali ne mogu da vam kažem koliko mene lično iritira kada neko preko Srpske napredne stranke dođe na neku poziciju, a onda nema osjećaj za javni interes, ne interesuje ga u stvari posao, ni ne zna da radi. Verujte, ja ne mogu to nikada razumjeti, mislim da pravi neverovatnu štetu ne samo državi ili nekoj lokalnoj sredini, nego pre svega i stranci. Mi imamo veliki zadatak da mnogo marljivije i više radimo od onih prethodnih. Da bi prvo sanirali sve ono što smo zatekli. Ono što ste nasledili, a onda tek da može država da krene napred. Ili je naš sistem, kompletan društveni sistem, apsolutno devastiran, razoren, u kojem god se rekao, bezbednosti, pravosuđa, prosvete, nauke, zdravstva, sporta,
kulture, koje god hoćete da otvorimo sad, od mikronivoa, od lokalnih samouprava, mesnih zajednica, lokalnih samouprava, do nacionalnog nivoa, razaran, sistemski, sistematski. Ja bih se još jednom vratila na izbore, dakle čut ćemo šta će premijer Aleksandar Vučić reći, nadamo se, tako je običajno, da će se uskoro čuti na koje se sve izbore ide, ali obično opozicija kritikuje Republičku vladu i Demokratska stranka na čelu sa Bojanom Pajtićem ima svoje performanse i mitinge Osvetlimo Srbiju, gde negdje indirektno traži održavanje republičkih izbora. Ali evo u ovoj mojoj emisiji proteklih recimo 2 meseca, kada su bili predsjednici Demokratske stranke, kada ih izričito pitamo da li su za raspisivanje republičkih izbora, onda se prebacuje lopta na premijera, neka on o tome odluči. A zašto vas to pitam? Jer obično građani misle negde da su ti svi izbori skupi. I da li je onda bolje održati i lokalne i pokrajinske i parlamentarne? Ako se setimo situacije recimo u 2014. godini kada su izbori onako protutnuli, brzo se završili i od te fame nije bilo ništa i zapravo i nisu toliko, da kažem, nije stala država, nije stala ekonomija, to su neki, da kažem, to su neke zamerke koje oni koji su protiv izbora obično iznose. Pa rekao bih da imamo jedan fenomen u političkom životu, a to je da opozicija formalno se zalaže za izbore, a Boga moli da do izbora ne dođe. Govorimo o republički izbor. Po pravilu opozicija uvek vapi, traži, zahteva vanredne izbore, pokušava da što pre vladu... Da bi došli na vlast. Da ima novu šansu da pokuša da dobije podršku građana. Ovde opozicija, pre svega odnosno Demokratska stranka, verovatno na sve moguće načine moli se da ne dođe do izbora, jer znaju da to za njih nikako nije dobro. I videli ste, mislim, svi su građani Vojvodine videli to već tragikomično odlaganje pokrajinskih izbora do poslednjeg dana, poslednjeg sata, sekunda, koliko god budu mogli da im traje mandat. Već jedno kontraproduktivno potpuno prezentovanje zašto treba da se održe izbori na proleće, a ne ranije. I to je veliki, za mene, ako pitate, to je veliki minus Demokratske stranke, ali građani to ne cene kad neko tako grčevito beži od izbora, posle 16 godina vlasti, kao što je Demokratska stranka 16 godina na vlasti u Vojvodini, Slobodan Milošević je vladao 10 godina, da podsjetim gledaoce vaše cenjene televizije, oni sada raspravljaju da li će biti 2 nedelje ranije ili 2 nedelje kasnije, kao da će u te 2 nedelje rešiti sve probleme. Nije, nego će oni još 2 nedelje pokušati da nešto verovatno iskombinuju što nisu mogli da završe. I odnosno još 2 nedelje će biti u nekim foteljama koje su im tako očigledno prijemčljive i drage. Ubeđen sam da Demokratska stranka i dobar deo opozicije se nada, voleo bi da ne dođe do izbora, ne mogu oni to reći javno, ali to bi bilo potpuni debakl za njih, ali su svesni kako će izbori proći. Što se tiče, isto samo oko tih, to sam i prethodnih dana slušao isto, sad će da idu na vanredne republičke izbore, to će koštati državu, ne znam, toliko novaca. To je jedna isto demagoška priča. Izbori su uvijek jeftiniji nego da imate loše stanje u državi. Izbori su jeftiniji nego da imate loše odnose u državi. Nije to ništa što je specifično Srbiju. Pogledajte Britaniju, koliko češće vlada prekida svoj mandat na pola puta ili u drugoj polovini svog mandata izlaze na izbore. Nije to u političkoj praksi. Imali ste u Grčkoj kakav je scenarij bio. Imali su godinu dana sa referenduma, valjda i još 3 izborna cikluse. Nije to nešto što se ne dešava. Naravno, Bogu hvala, za mene Srbija i za nas je Srbija neuporediva stabilnija od Grčke, da ne bi bilo te loše komparacije. Ali zagažem da nisu to neke stvari koje su tako alarmantne, nego su prirodne u političkom životu. A jeftinije je da imamo istovremeno i republičke, i pokrajinske, i lokalne izbore i da imamo naredne 4 godine stabilno onda na svim nivoima, od opštine, grada. Onda bi imali jednu jasnu situaciju koja zapravo i građani odlučivali. I ko treba voditi opštine i gradove, kome treba poveriti odgovornost za pokrajinu, za Vojvodinu i na posledku ko je glavni za državu Srbiju.
I tu se napredalo oko održavanja izbora, znamo da smo, evo koliko sam ja u novinarstvu, i sećamo se i vremena SPS-a, dakle i kako su održavani izbori od tog prvog višestranačja, i onda smo imali one duge cikluse kada su izborne kampanje trajale nekoliko meseci. Ali ove brzinske kampanje zapravo... Mislim da u 30 dana možda se održi sasvim kvalitetna kampanja i da to... ne remeti neko normalno funkcionisanje države, privrede, ekonomije, da ne košta državu tako kako neko pokušava da prikaže građane, poreske obveznike, i da, ako hoćemo i to da kažemo, ne opterećuje ni građane, da ne dosadi. Znači da imamo jednu jasnu, efikasnu kampanju, u 30 dana svaka stranka, svaki političar, svaka opcija može da se prezentuje, predstavi i da pruže mogućnost da građani ocene da li im veruju, odnosno da li misle da ti ljudi mogu da preuzmu odgovornost. Dobro, negde su građani ovako, što se tiče pokrajine, već su otprilike navikli na ova, da kažem, rat sa opštenjima između Demokratske stranke i SNS, znači glavni je razlog to što Bojan Pajtić ne želi izbore, Srpska napredna stranka insistira na tome, ali evo, mene zanima kako bi vi uopšte okarakterisali celokupnu situaciju u pokrajini ako imamo ta silna, neke silne nelogičnosti, bar što se tiče samog, dobro, ne postoji ovaj klasičan budžet u Vojvodini, ali se tačno zna kako kome se raspoređuju sredstva, tako da imamo neku vrstu ne dvovlašća, nego u nekim gradovima gde je Srpska napredna stranka na vlasti, konkretno u Zrenjaninu, vaš kolega je izjavio prošle nedelje da ništa se ne dobije od pokrajine. Znači, to je neko, da kažem, eto, klasično miniranje, ako može tako da se nazove. Prema tome, nemamo jednu zdravu situaciju, a s druge strane, kad pogledate, nekako, meni to bar tako izgleda, Vojvodina onako stoji, kao da se, kao mrtvo more. Bilo bi dobro da stoji. Ja se bojim da smo u slobodnom padu jednom, nažalost. Zbog čega? Jer to zbog raznih fondova, zloupotreba, razvojne banke... To je rezultat dugogodišnje politike Demokratske stranke Bojana Pajtića, i građani su već upoznati od Razvojne banke Vojvodine, Fonda za kapitalnih ulaganja, Fonda za podsticaj nauke i razvoja i svih ovih afera, do čak najskandaloznijih stvari oko izgradnje doma za decu ometenu u razvoju, koje su isplaćene ogromne sume, nikad nije završeno na teritoriji opštine Novi Bečej, u komšiluku ovde. Svašta se, nažalost, ružnog dešavalo, bojim se da ćemo tek otkriti šta se tu dešavalo. U političkoj situaciji u pokrajini, u Vojvodini je jedna, ja bih rekao, šizofrena situacija. Prvo, pokrajina je posvađena sa svima, s kim god bi mogla se posvađa, od republičke vlasti do lokalnih samouprava, najvećeg dela lokalnih samouprava u Vojvodini, pre svega sa gradovima, sedištima okruga, a onda i u samoj pokrajinskoj vladi, u pokrajinskoj administraciji je to tako podeljeno kao po šančevima, kao po busijama, podeljeni su rovovi između koalicijnih partnera, i utisak je da Demokratska stranka danas mora da plaća neke cehove prema, pre svega, Ligi socijaldemokrata Vojvodine, delimično prema Savezu vojvođanskih Mađara iz prethodnog perioda, i njihovi odnosi su za mene promenljivi, zavise od dana do dana, od teme do teme. Mnoge situacije se preglasavaju na vladi pokrajine, da nemaju jednake stavove. Imali ste situaciju kao Vojvodina Šume da smene direktoricu, pa kada onda Savez vojvođanskih Mađara kaže da će oni da istupaju, pa im onda ovi vrate i tako, čitav jedan niš cirkusa. S tim što oni tu imaju jednu veliku prednost, obzirom da jedan nemali broj medija podržava, odnosno blagonaklon, ja moram kažem, u Vojvodini prema Bojanu Pajtiću, prema pokrajinskoj vlade, to izlazi mi Radio Televizija Vojvodine, nije to slučajno, onda oni to sve, naravno, minimiziraju, odnosno, onako guraju na margine da to ne bude vidljivo. Da to neko od nas ima takvu situaciju, o tome bi se pisalo i pričalo i emitovalo i tekoliko, i dok svi ne nauče šta se dešava. Pokrajinska vlada je kao neki čardak, ni na nebu, ni na zemlji. Niti zna gde treba, niti zna šta treba, niti zna uopšte zašto i kako radi. Sa gradovima i opštinom u Vojvodini imaju jedan maćehinski odnos, osim sa malim brojem sad opština gde je Demokratska stranka na vlasti.
Gotovo sve gradove su u Vojvodini kazali ne žele da sarađuju sa nama. Vi ste evo sad naveli primjer mog uvaženog kolege gospodina Janjića, gradonačelnika Zrenjanina. Isto je, Novi Sad im je vjerovatno najveće... Vi ste im rak rana, ali reći vam posle... Proti mene, zapamtite vas samo svaku nedelju, oni imaju, ja tačno znam, nedelja, dan pre podne, oni ne znam šta da rade, onda oni imaju svaku nedelju već saopštenje, to imaju već, imaju tačno kada će tipska saopštenja puštati i tako. Ljudi koji su doktorirali na licemerju, ljudi koji su razorili sve što su mogli da razvore, opljačkali sve što mogli da opljačka, onda vama drže predavanja zašto je to opljačkano i razvoreno i pitaju vas zašto se nešto desilo, što su oni uradili. Eto, to je otprilike njihov koncept, a kada vi im kažete, pa izvinite drugari, pa to ste vi uradili, a onda oni kažu, pa nemojte vi da pričate šta je bilo u naše vreme, sad ste vi odgovorni, sada vi recite šta vi preduzimate. Pa preduzimamo da plaćamo vaše dugove, preduzimamo da plaćamo vaše račune, preduzimamo da krpimo rupe koje su iza vas ostali. 3 godine samo idemo da gasimo požar koji ste vi ostavili. A ostavili su ne požar, nego kataklizmu. I ne preterujem kada kažem da je kataklizma, mogu da dokumentujem šta su radili. Mogu da pričam, kažem vam ovo od gradskog nivoa, verovatno u pokrajinskom nivou će biti najdramatičnije. Ne, krenemo od ovog gradskog. Ja vam kažem da sam za 3 godine 15 miliona evra platio računa od prethodnih gradonačelnika. 15 miliona evra sam platio iz budžeta grada za 3 godine što su mi stizali računa od drugih gradonačelnika. 15 miliona evra. Računi za šta? Računi od izgubljenih sudskih sporova, računi od avansnih plaćanja za investicije koje nikad nisu ni započete ni izvršene, pa ta firma propadne pa nemamo nikako da vratimo pare. Računi od toga da nisu plaćali poreze i doprinose za zaposlene, recimo u predškolskoj ustanovi koja ima preko 2000 zaposlenih u Novom Sadu, pa su im samo plaćali neto zaradu, zaposleni zadovoljni, misle kako je to dobro, imaju redanu platu, a nije mu plaćan staž, nisu plaćali... Znači nisu im bez onog obrazca M3-a već nisu plaćali doprinose, nisu plaćali dobavljače za hranu, za obdanište, nisu plaćali grejanje, nisu plaćali markice za prevoz zaposlenih, ili su imali još jednu formu da vode jednu jeftinu socijaldemagošku politiku pa da ne poskupi neka komuna usluga, ali oni su, Bože, brižni i vode računa i o socijalnom aspektu, a onda teraju to preduzeće komunalno, što ono na spirali da propada, da se kreditno zaduži da bi imalo za plate zaposlenih i onda vam se to sve nagomila i stigne i na plaćanje. Da, to je neka ova priča gde je poslanik Demokratske stranke rekao, a mi smo delili 13. platu. Delili ste 13. platu, ali znate šta, danas neko mora platiti tu 13. platu. Kao kad oni kažu, mi smo nekad mogli da letujemo, da zimujemo, pa mogli smo, ali mi to nismo realno zaradili. Pa to mi nismo to realno zaradili, mi danas plaćamo te račune. Naš narod mora shvatiti da mi možemo trošiti koliko god zaradimo. Da nam se to sviđa ili nam se ne sviđa, to je manje bitno. Pa svi bi mi mogli da možda se isplaćuje 13. plata i da sve ide, da povećava se i plate i penzije. Ljudi, moramo da radimo, da zaradimo te stvari, pa to ne pada sa neba. Dobro, to je kao u kućnom budžetu, ako uzimate kredite, znači nemate očekivati da vratite, približava se bankrot. Da je dobar onaj ko je zadužio, a ne valja onaj ko vraća dugove. Ne valja onaj ko štedi. I ko čuva da kuća ne propadne, da ne ode na doboš, što bi rekli u Vojvodini. To je jedina istina. A oni su, kažem, imali jednu neverovatnu politiku da marketički veoma lepo. Oni su tu, kad kažem, oni misle demokrate, znali lepo to da upakuju, vi ste imali utisak da zaista živite, to je sve procvetalo, da je sve dobro, a iza tih zidova, paravana je katastrofa. Katastrofa. I onda počnu da vam stižu račune, platite ovo, platite ovo, nije urađeno ovo. Ovde stiže kredita napad, ko će to da plati, kako će se platiti, kako će se sanirati, kako će zaposlen dobiti platu. Znači, vi se bavite sada vraćanjem njihovih dugova. Ja sam, novembra 14. smo saradio drugi rebalans, gde sam samo u gradu, no sad izdvojio dodatnih 800 milijuna dinara za delimičnu sanaciju javno-komunalnih preduzeća i ustanova. Samo delimičnu. Da ne propadu i da se ne ugase. I pri tome je bio sve vreme kritikovan od Demokratske stranke i od Lige socijaldemokrata Vojvodine, koji su sve to uradili. Zašto se daju pare iz budžeta? I ja kažem, evo slažem se, nećemo dati. Imate vi ideje, znate li vi što treba da radite?
Kažite vi, ako imate tu spasonosnu ideju, ja nemam problem, meni nije sramota da kažem vi ste u pravu. Jesu vam dali neko rešenje? Pa nema ideje, nema rešenja osim rada i osim istine i odgovornosti prema građanima. Kao što sam rekao, nemoguće je da ne poskupi neka komunalna usluga, da se ne smanji broj zaposlenih, da se smanje subvencije iz budžeta javnim preduzećima i da one postanu efikasne i da izvršavaju komunalne usluge. Dobro, pa to ne postoji. Pa to da je moglo, onda bi to profunkcionisalo. A nije, nego su gurali sve goru i goru situaciju, pa onda građani su kažu, ne nose dobro smeće. Pa ne nose kad su ovi zadužili milijardu dinara, pa ovi ne dobiju platu, pa su nezadovoljni. Pa vi sad treba da vratite i kredit i da ovi prime platu. Da kažem da je zaista vođena za... Ja nisam imao... Hoće da kaže da su oni vodili sva javna komunalna preduzeća u totalnu propast. Ja nisam bio svestan. Nisam bio svestan razmere. Na ulici. Nisam bio svestan razmere njihove destruktivne politike. Dok nisam postao gradonačelnik. Nisam bio svestan razmere njihove destruktivne politike. I nemam uopšte problem u tome da pričam i da kažem pred bilo kim. Zato što sam se neposredno uverio kako se lakonski vodila ta politika. To je prosto jedna lakoća življenja kod njih. Kao od danas do sutra, je li tako? Mislim da ih ništa nije, neverovatno. Šta može sutra se desiti sa tim preduzećima? Ja bih odam bila, evo, da ste dobili taj sad drugi mandat, šta bi vi radili dalje? Pa nemoguće da ste držali taj tempo, to nemoguće da izdržite. Oni uplate Borovici na firmi 460 milijuna dinara avansa, nikad nije za bulevar novi u gradu, nikad nije jedan metar urađen. Sad imam krivične postupke pred specijalnim sudom. Nema nit para, nit bulevara. Mi sad završamo bulevara, smo morali novih 460 milijuna dinara da izvadimo. Novih 460 milijuna dinara da izvadimo. Tako da je, koliko god možda nekad zvuče nepopularno, možda ljudi ne vole ni da čuju loše stvari, naš zadatak je, moj zadatak je kao gradonačelnik Novog Sada, pričam istinu. Da će se to nekom svijeti, neće. Ja nemam problem i da sutra neko dođe drugi. Čak deo mene bi voda, vidimo šta bi to drugi radili. Ja da lažem građan, neću da to radim. Ne može da se bolje radi ako ne počnemo mi više da radimo. Ne može da bude čisti grad ako mi ne vodimo računa o gradu. Ne može da bude bolje grajanje ako mi ne budemo svi savesti i da vodimo računa o energetskoj efikasnosti. Ne može da nam budu čiste autobuse ako svi zalepimo žvake po podovima ili lomimo stolicama. Ne postoji ni jedno preduzeće, ne postoji ni jedan sistem koji to može da drži. To naravno važi i za izjelišta, dečija i sve ostalo. Ja kažem, sa lokalnog nivoa imate najbolje primere odnosa prema nekom opštem dobru. Znači, mora se menja svest, mora naš narod shvatiti da od nas samih zavisi koliko će nam i kada će nam biti bolje. Gosti iz Demokratske stranke koji su bili ovde kod mene u emisiji, kada su pomenuli Novi Sad, kažu gospodin Vučić tamo ništa nije uradio, a oni su napravili, kako se to zove, bedeme i ceo taj od Petrovaradinski deo zaštite od poplava, to je ono što ističu u prvi plan kao nešto što... Jesu i zadužili Novi Sad za... Tako je, i zadužili Novi Sad za 30 miliona evra. Ja nisam ni za jedan eurocent zadužio Novi Sad. A ja vraćam, u mom mandatu vraćamo taj kredit, to su municipalne obveznice, vraćamo dug. Znači, ja nisam ni za jedan evro zadužio grad Novi Sad za preko 3 godine. Oni su izdali emisiju obveznice za preko 3 milijarde dinara i imali još podršku pokrajine, jesu uradili zaštitu na Keju od hiljadugodišnjih voda. Pri tome su uradili sve bez jedne dozvole, jer je tek u mom mandatu, bukvalno pre 2 meseca, izdata upotrebna dozvola za ceo Keju. A ja sam 3 godine gradonačelnik. Sad zamislite kako se to radilo kad je posle 3 godine od promene, ne od završetka rada, od promene izdata tek upotrebna dozvola da je to sve urađeno, odnosno da je konačno sve sada kako bi trebalo da radi. Mislim da smo uradili mnogo toga, da smo se fokusirali na ravnomerni razvoj grada, polažem račune stalno građanima. Ja sam za prvi 6 meseci, 15. povećao prihode budžeta grada Novog Sada bez povećanja poreza na imovinu. U odnosu na prvi 6 meseci, 14. za 8,6%,
a smanjio rashode za plate, reprezentacije i troškove za isti period za 7%. Znači, povećao prihode i smanjio rashode. Danas je Novi Sad kandidat za Evropsku predstavnicu mladih, omladinsku predstavnicu Evrope 2018. I spremamo za sledeći petak, 23. oktobra, podnosimo kandidaturu za Evropsku predstavnicu kulture 2021. Danas je Novi Sad grad koji ima 400.000 stanovnika i o manju stopu nezaposlenosti nego republički prosek, 55.000 studenata. Nadam se, uskoro završamo uspešno pregovore sa dve američke kompanije, otvaramo prava radna mesta i vodimo odgovornu politiku. I nismo zadužili ni jedan jedini dinar grad Novi Sad, nisam zadužio i još sam vraćao njihove dugove. A kažem, najmanje 15 miliona evra sam platio tuđe dugove. Sad ste rekli da se zalažete za ravnomeran razvoj Novog Sada, to... Govorim zato što Novi Sad je zaista u prethodne tri decenije duplirao broj stanovnika i imali smo čitav niz događaja na prostoru bivše Jugoslavije koje su uticali na porast broja stanovnika. Naši sunarodnici su dolazili iz ratom zahvaćenih područja, prihvatao ih je Novi Sad, oni su prihvatili Novi Sad kao svoj grad. Grad se u tim varednim okolnostima i neplanski širio, nije urbanistički to sve bilo praćeno i danas je ne lako dovesti svuda komunalnu infrastrukturu na nivo kako ti građani zaslužuju, jer su oni ravnopravni, plaćaju isto poreze i sve one naknade koje plaćaju drugi građani. Grad nije u tim 90-ima pa i posle nije pratio, nije imao snagu, ekonomsku potenciju da to može da isprati sve i da sa razvojem, sa širenjem grada da odmah infrastruktura dolazi na zadovoljavajućem nivou, a ravnomerni razvoj grada je za nas veoma bitan da bi dobili jednu punoću grada. Ne možete grad svesti samo na jedan centar, nego on danas ima više delova, više naselja koje imaju po nekoliko desetina hiljada stanovnika. Danas imate samo na potezu Futog, Veternik, preko 40.000 stanovnika, što je veće od velikog broja opština u Vojvodini. Evo da Novi Sad posle Beograda ima jedan rast stalni broj stanovnika. Naravno, Novi Sad ima jednu tendenciju što nije dobro za ostale grade u Vojvodini, a to je jednu ekonomsku migraciju stanovništva, pre svega iz Vojvodine u Novi Sad. Činjenica da imamo 55.000 studenta, veliki broj studenta koji dođu sa strane, posle završenih studija ne vraćaju se u sve gradove, svoje mesta, traže svoju šansu u Novom Sadu, prosto je veća ponuda, potražnja, veliki grad pruža bolje mogućnosti, isto kao naravno i Beograd. I to je dobro za razvoj grada Novog Sada, ali nije dobro za Sombor, Kikindu, Zrenjanin, Mitrovicu, to su svakako... To je jedan disbalans u ravnomernom razvoju Vojvodine. To sam htela da vas pitam, je lepo zvuči kad kažete da se zalažete za ravnomerni razvoj Novog Sada i ne sumnjam da to i činite, ali da li bi pokrajinski izbor i ukoliko Srpska napredna stranka dođe na vlast promenila situaciju u pokrajini što se tiče tog ravnomernog razvoja, jer sada kad ovako prošetamo, provozamo se Vojvodinom, vidimo drastične razlike od, ne znam, katastrofalnih puteva na ovom delu, recimo potezu Zrenjanina ka Bečeju, ili već sada, da ne pomenjem, znaju sigurno... Mislim da u Banatu je najteža situacija, ako govorimo o Vojvodine. To je otprilike ono što kažu svi moji sagovornici, ono u što sam se ja lično uverila. Ako bi gledali ova tri dela Vojvodine, Srem, Bačko i Banat, nesporno da je situacija u Banatu najteža. I tu ima i opština koja su zaista u veoma teškoj situaciji, infrastruktura je apsolutno u nezadovoljavajućem stanju. Sama konekcija, komunikacija i od Kikinde i Zrenjanina prema Beogradu i prema Novom Sadu nije adekvatna kako bi to trebalo biti, a opet u kontekstu i ravnomernog razvoja svih delova. Ako ne bude... Da li bi to Srpska napredna stranka ako pobedi, da li bi to skroz promenila? Apsolutno, ja prvo znam da i gradonačelnici iz Zrenjanina i Sombora i pred svega opštine Kikinde, sad smo, da kažemo, i Mitrovica i gradonačelnik Pančeva pokušavaju da u okviru svojih nadležnosti kao lokalne samouprave, pa i više od toga što nije direktno nadležnost lokalne samouprave. Mi se bavimo i onim čime što nije naša direktna nadležnost, prosto nemašte da pobegnete od toga građana, čekaju da gradonačelnik se bavi pitanjem bezbednosti, iako to nije
direktno opisu posla, ali kaže, građanin vidi gradonačelnika, misle da treba se bavi pitanjem policije i svega onoga što se dešava na teritoriju grada, pa i pitanjem investicija, eto, i to je nekako ušlo u opis posla gradonačelnika, da se stvore dobri, bolji ambijenti. I tu misle da su Sombor i Kikinda, bi rekao, su onako još najugroženiji, onako bočni gradovi, Mitrovice i Sremske opštine su u jednom velikom povoju, mislim da će Srem postati najrazvijeniji deo Srbije veoma brzo. Kada pogledate šta se sve dešava u Stare Pazove, posebno Ruma je sad i Mitrovica, Pećinci, tu Irig nešto zaostaje, ali imate jedan niz, taj uz autoput Beograd-Zagreb, koji je u ozbiljnom razvoju, pa stopa nezaposlenosti u Stare Pazove je ispod 5%. Gospodin Radinović je napravio zaista, to je za svaki respekt i za učenje kako se vodi. Ruma je u ozbiljnom naletu. Gospodin Radinović, gradonačelnik Sremske Mitrovice, već ima kontinuitet i rad i otvorio je više hiljade radnih mesta, zajedno naravno s kompanijama koje dolaze. Nama ostaje po meni u Vojvodini onako najugroženiji zapadno-bački okrug, znači tamo prema Somboru, Apatinu, Odžaci, Kula i svakako ovaj deo i srednje-banatski, pa i južno-banatski deo i srednje-banatski preko bi severno-banatski, ceo Banat je onako poprilično ugrožen. Znači, od lokalnog nivoa jako je bitno da pokrena bude tu solidarna i da vodi računa o ravnomernom razvoju, da ne gleda da li im se sviđa ili ne sviđa gradonačelnik ili predsednik opštine, nego da vodi zaista računa o interesu građana, da zadržimo što veći broj građana u svojim opštinama, da imamo, da ne stane cela Srbija na koridor 10. Meni da ćemo svi stati Subotica, Novi Sad, Beograd, Kragovac, Niš, da će tako, što je jako loše za celu Srbiju. Imamo toliko lepih krajeva, predela, toliko potencijala i u drugim sredinama, samo moramo da to ravnomerno razvijemo. Ali isto je velika obaveza i tih sredina, i čelnih ljudi tih opštine i gradova. Mora se bore za svoje mesta i opštine. Mogu da očekuje samo da Beograd ili Novi Sad im reše probleme. Mora se boriti, mora da izlazite sa projektima, mora da izlazite sa idejama, mora da izlazite i sa zahtevima. Ono što sam ja vidio od gradskog nivoa, pa i šire, svi pričaju bilo bi dobro sada, ne znam, da zamenimo krov na ovoj zgradi, bilo bi dobro da ovo bude energetski efikasna zgrada. I vidite, ok, bilo bi dobro, imate projekat, nema niko projekat, nema ništa spremno. Sve je to rekla kazala, priprema, planska dokumentacija, projektna dokumentacija je osnov da bi se došlo posle do izvora finansiranja i samog finansiranja. Da, ali recimo kolege iz vaše stranke koji su ovde kod mene bili gosti u emisiji Razotkrivanje su tvrdili i iznosili činjenice da su oni recimo konkurisali sa svojim projektima pokreni, ali da prosto takvi projekti nisu dobili zeleno svetlo od, da kažem, vlade Bojana Pajtića. Pa pokrajinska vlada ima jedan problem. Ne mala sredstva treba da distribuira sad po lokalnim samoupravama, a njima su podobni ili prihvatljivi sada svega par opština u Vojvodini gde je Demokratska stranka na vlasti. I imaju ozbiljan problem kako sad to da raspodele. Zato imate situaciju da jedna opština, kao što je opština između Zrenjanina i Novog Sada, govorimo o Žablju, dobije takva sredstva kao njihovog pola budžeta. To su ogromne sredstva. Nemaju gde da plaćaju, zato što je tamo Demokratska stranka, onda oni njima daju toliko para da oni ne mogu to ni da realizuju. Pola budžeta godišnjeg oni im sada daju od jedan put, a ovim ostalima ne daju. Nije problem da će Novi Sad ili neće dati, Novi Sad je tu i razvijeni i može da izdrže lakše neke situacije. Ali ima mnogo opština koje zaista bi mnogo... Čekaju na krajnjem slučaju na infrastrukturu. U krajnjem slučaju, koje je osnovno... Svima bi trebalo dati bar deo sredstava, upravo zbog tog ravnomernog razvoja. I srazmerno, naravno, projektima i značaju projekata, pa postoje projekti koje su i od nacionalnog, od pokrajinskog, regionalnog značaja, ne samo za lokalno. Tu mora biti jedna jasna metodologija i u Vojvodini kako se raspoređuju sredstva. Ne da li se meni sviđa predsednik opštine ili je on moj drugar u gradonačelnik nekog grada, nego koja je metodologija, šta su prioriteti, da li se vodi računa da je to od nacionalnog značaja, projekat infrastrukturni, od pokrajinskog, od lokalnog, onda zatim stepen razvijenosti tog regiona, statistika koliko se davalo u ranijem periodu, u tom kako su išli u izvršenje ranije odobrenih sredstava, sa jasnim kriterijuma, vrlo brzo se to postavlja na prave, pravične i zakonske osnove.
Predsjednica Demokratske stranke, kada pričamo o tim nekim kapitalnim projektima, odnosno kapitalnim investicijama, na moje pitanje odgovaraju da oni otvaraju privredne subjekte i otvaraju škole. Sad ja vas pitam, s obzirom da ste ozbiljan čovek i da smo malo pre pomenuli da moraju da postoje i da postoji strategija, tako da se utvrde prioriteti, koji su to ti privredni subjekti koji se otvaraju u pokrajini? Što se tiče škola, to smo imali prilike da vidimo, ali mislim da opet škole svaka čast, ali nisu kapitalne investicije tog, ne znam, po mom nekom subjektivnom osjećaju ranga. E sad mi samo objasnite po vama ko kontroliše te projekte, na koji način će ići, čije, da li je odgovorno, znači isključivo na Bojanu Pajtiću i na da li je to jedan od razloga zašto vi želite izbore? Pa nesporno da je njegova odgovornost i objektivna i subjektivna, i da je on najodgovorniji. To ne može sebe da... A oni to tako ne vide, oni smatruju da to što rade... Oni vide ono što, nažalost, građani ne vide. Kamo sreće, kažem, da za građane i za sve nas bi bilo bolje da je to istina što oni pričaju, međutim, to ne postoji nigde. To je... I vi vidite te prirodne subjekte? Ja kad sam pitao što su prirodni subjekte, to su rekli su fabrike, ja nisam vidjela... Fabrike koje se zatvore posle dva dana nakon njihovo otvaranje. Evo, bilo bi super test da pozovemo gospoda Pajtića da obiđe sada sve one fabrike koje je otvarao poslednjih godina i da vidimo šta se dešava danas u tim fabrikama. Da vidimo šta se dešava u onim privrednim subjektima kojima su oni davali ogromne pare, postice, subvencije, bespovratne sredstva. Da vidimo da li danas oni rade, da li postoje tamo radna mesta, da li rade ljudi koji su navodno upošljeni, ili je to sve vrlo brzo stavljeno pod katanom. Ili su ti privredni subjekti bili protočni bojler da bi pare završile u njihovim privatnim džepovima. Pošto je nekom bilo odobreno da dobije 100 novaca, ali onda da mora da deo tih novaca vrati nekome u privatne džepove. To je reketiranje, mislim, ako mogu tako da... To je protivpravno imovinsko sticanje bogatstva, da kažem. Protivpravno imovinsko bogaćenje, nesporno. A bilo je slučaj da se nešto, recimo, da kroz te potpice, pa da se onda vraća nešto u naturi. Bilo je da otvore most na Tisi, a onda nema pristupnih saobraćajnica kod tog mosta. Ili nema javne rasvete nikada na tom mostu. Bilo je toga, ali kampanja je, pa Bože moje, ja se njima divim u jednom delu. Oni su smeli da rade sve radove bez planske projekte dokumentacije. Ja sam vidio da su oni kretali da prije čitava naselja da rade kanalizaciju mrežu, ništa nisu pripremili od papira. Ništa. To malo prije što se rekli da nije bilo... Pa ne, idemo da se slikamo. Idemo da stanemo sa buldožerima, bagerima i kreću radovi kada vas stiže kanalizacija, svi ste zadovoljni. Šta će posle biti? Da li će, ko će i kako to završiti? Koga to briga, nego samo mi da dočepamo se još jednog mandata, pa ćemo da vidimo kako ćemo i šta ćemo. Tako su oni vodili politiku. Bili su i jesu čuveni po tome, stavljali table sa svojim imenima na objektima koje su otvarali. Ja mislim da je poražavajući rezultat njihove ekonomske politike. Zaista poražavajući rezultat ekonomske politike. Ako možete da poredite fijasko, recimo, izvinite. Staru Pazovu Inđiju, recimo, danas. Pošto su oni od Inđije stalno pravili da je to, ne znam šta, neverovatna opština, kako se razvijala i šta je... Prosperitet. Neverovatna čuda, najrazvijenija opština, tako. A danas imate, mislim da mi gospodin Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova, rekao da oko 1500 građana Inđije, opštine Inđije radi u Staroj Pazovi. Radi u firmama na teritoriji, ne u javnom, privatnom sektoru, radi na teritoriji opštine Stara Pazova. I pune budžet opštine Inđije po osnovu doprinosa na zarade zaposlenih. Oni su majstori jedne šarene laže, demokrate, sve su prikazivali da je veselo, dobro, idemo napred, sve ide dobro, ne mojte brinete, a stanje je bilo katastrofalno. Od Tadićevog marketinškog nastupa pa sve do Bojana Pajtića vidite da je to sve jedna šarena laža, magla, ništa, nula. Rekli ste na jednom trenutku... Sve njihovo privatnih, verovatno računa konto, to je odlično. Rekli ste na jednom trenutku
da ko zna šta ćete zatići ako posle tih pokrajinskih izbora. Da oni koji budu ušli u pokrajinu, da će naći katastrofu. Da će to biti zaista šokantni priča. Prvo kad budu vidjeli koliko ima zaposlenih, vidite da niko ne postaje pitanje koliko je zaposleno u pokrajinskoj administraciji. To jeste vi negdje dobili odgovor koliko njih radi u pokrajinskoj administraciji. Svaki dan se napada Republika, gradovi, da su zaposleni, nije zaposleni. I ne bude pažnje javnosti i kritika ako se nešto loše dešava i treba. Ne ste li čuli da neko postoje pitanje koliko njih radi, recimo, u pokrajinskoj vladi? A koliko? Pa niko, ja mislim da preko 2000 radi. A da vidimo koliko ih radilo pre par godina. A da vidite kako oni kad su gubili vlasti u opštinama i gradovima, onda svi ti njihovi zaslužni su se dobili uhlebljenje u pokrajini. Pa da vidite koliko ćemo naći savjetnika i ti pomoćnika i nekim nepostojećih funkcija. Pa da vidimo koliko ima zaposlenih u Radio Televizije Vojvodine. To treba da vidimo koliko je Radio Televizije Vojvodine zaposlila ljudi. Kao javni servis. Ni njih niko ne pitao, oni pitaju svaki dan koliko je zaposlenih recimo u gradu, u Novom Sadu ili Zreninu. A koliko su oni zaposlili? Pa njih plaćaju isto, pa i njih građani plaćaju. Pa i mi svi plaćamo isto te televizije. Pa da vidimo koliko vas ima tamo. Pa u Banovini, u pokrajinskoj vladi, oni nemaju gde da sede. Pa nemaju gde da sede. Oni kad bi svi došli jednog dana na posao, oni ne mogli da uđu. Znači, kad bi svi došli, ali to je nemogu situacija da oni svi dođu na posao, mi bi imali tragikomičnu situaciju da oni ne bi imali, nema svako stolicu, nema svako sto, nemoguće. I svaki dan nam drže predavanje. Da, zašto prozivke na račun SNS da vi zapošljavate svoje... E, zato mislim da treba da idemo na izbore, upravo zbog toga. Kada stabilizujete fiskalnu situaciju, kada imate uštedu budžetu, smanjite budžetski deficit. MMF kaže da je više ovo nego što je iko očekivao. Dolazimo na nivo da možemo da povećamo plate i penzije najugroženima. Realno da povećamo. Realno da povećamo. Ne da vraćamo nešto što nije postojalo. To nije ni postojalo. To što je skinuto, to nije ni postojalo. To je trošeno nešto što je tuđe. Ne postojeće. Oni kažu, to ništa ne valja, nema nikakvih rezultata, nije bolje. 52.000 više zaposlenih u privatnom sektoru. Oni kažu, ko jeste vi to? Mi to nigde ne vidimo, ništa se ne deša. Imate priznanje za međunarodnu poziciju Srbije na svim meridijanima. Ismejavanje. Imali smo katastrofalne poplave maja 14. Katastrofalne. Pa to, ne možete zamisliti gori start za jednu vladu od onoga što smo mi imali 2014. u maju mesecu. Toliko je jedna nesolidarnost i toliko je jedno hejtovanje svega, da moram sad upotrebiti taj izraz, samo se sedi za računarom i evo, ne valja ovo, ne valja ovo, nije dobro ovo. Pozovite ljudi, borite se. Pozovite i borite se za svoj grad, za svoje selo, za svoju državu. Pa nemaš samo da se reši. Za mene i takvo stanje treba da rezultira prevremenim izborima i da pitamo građane, da li ste vi građani za nastavak ove odgovorne politike, da li ste vi da Srbija nastavi da ide napred, da postaje pristojna, normalna, uređena država, da imamo pravila ponašanja ne zbog Brisela i Evropske unije, nego zbog nas samih, ne zato što nam neko nameće, nego zato što mi treba da imamo uređenu državu, da li smo mi konačno shvatili da moramo da radimo i da od naše grada zavisi kako ćemo živeti, ili ste vi za povratak Bojana Pajtića, Lezovića, ovih onih, Bore Novakovića, i to je legitimno. Ako građani smatraju da treba da se vratimo u tu politiku koja nas je dovela u tako beznadežno stanje u ponov, ne građani o tom odlučuju. I zato mi sad treba pitamo građane, jeste li za nastavak ovog procesa koji vodi Aleksandar Vučić, Srpska napredna stranka, koji nije lak, koji nije dopadljiv, ali koji je jedini racionalan i jedini isplativ za građane. Ili vi mislite da treba se vodi jedna takva politika haj nehaj kako je demokratska stranka. I 13. plata koja je nerealna i koja neko mora... 13. plata, a nismo zaradili verovatno ni 10. Da budemo iskreni. Pitanje je koliko smo zaradili plata. To što mi imamo stav, ja sam došao na posao, da li imam platu, da sam na to, nije na meni, to neko drugi mora da obezbije. Pa ko je taj drugi? Pa mi moramo shvatimo da od svakog od nas, mi smo svi karike u jednom lancu. Svi smo karike, svakog od nas zavisi, ponavljam, kako će nam biti. I svaki, moramo prihvatiti, moramo da učimo ceo život i kad završimo škole, fakultete, mora da se uči, da se stiče novo znanje, takva su vremena. Ne možemo da smatramo, kad smo jednom se zaposlili, smo se zaposlili za ceo život. U krajnjem slučaju, građani su glasali za jedan tržišni kapitalistički sistem.
Nemojte onda čekamo, živimo u socijalističko-samoupravnom sistemu. I da budemo zaštićeni kao beli medvedi, radili ili ne. Nije ni sporno ni da građane odlučuju da izborima da su oni za povratak u neko socijalističko samoupravljanje i to je legitimno. A ne možemo da glasamo za jedan oblik da budemo kao sve evropske države, a onda kažemo i kod nas ne važe pravila ta, kod nas možemo da radimo što ćemo, odnosno ne moramo ništa radimo, neko mora da nam obezbedi platu. Mora država da nam nađe posao, a ne mora država da nađe posao nikome. Država mora stvari ambijent da se otvaraju radne mesta i da ljudi imaju šansu da rade. Ni u Sjedinjenim državama niko ne garantuje posao. Nemate, ne garantuje vama država da će... To je tržišna utakmica. I još jedno, moraju i mladi naši sugrađani, građani, i njihove povezane račune koje će fakultete upisivati. Da li sutra s tim fakultetom imate posla? Nije to samo da upišem fakultet radi fakulteta, pa će me sutra država morati naći posla. Pa onda imate situaciju da neka profili su... zaista ne traže se na tržištu, ljudi budu očajni, nervozni, razočarani, završaju školu, završaju fakultete, a nemaju posla. Nemojte da izbacujemo 200 pedagoga ili, ne znam, sociologa, ako naše tržište, naš sistem to ne može da prihvati. A s druge strane, ne znam, ukidamo smerove koje nam trebaju, koji su realno potrebni. Odgovorna država, odgovorno društvo vodi o svemu računa. Ali to nije samo zadatak premijera ili vlade. To je zadatak svih nas. Mi smo svi jedna zajednica i svi čuvamo ovu državu, ali drugu državu nemam. Bar što se mene tiče, ja nemam drugu državu. Za kraj samo da spitam ovog prisluškivanja i to na kraju je dobilo neki epilog. Gospodin Petrović prošao na poligrafu. Naravno da je prošao gospodin Petrović zato što je to toliko neistina i gluposti, pa samo gospodin Pajtić neće ide na poligraf. To je vrlo zanimljivo. Zašto ono odbija da ide na poligraf? Koji su izbacili aferu i onda oni tako krenu, bace gomilu, laže, onda ne znaju kako da izađu iz toga. Pa koji su onim grafitima u Novom Sadu smrt Pajtiću, pa je na kraju ispovao da je član Demokratske stranke koji je zaposlen u Vodama Vojvodine, kupio te šablone i pisao grafite. Kupio šablone i pisao grafite. Ono im kažu, afera presluškivanja. Pa zamislite, dok oni idu da su sad i natrali su američkom ambasadora da im kažu da lažu. Naravno, diplomatskim rečnikom, neće gospodin Kirby da kaže to na nepristojan način. Oni su došli od toga da im američka ambasada kaže, nemoj da govorite neistinu. Jel očekujete prljavu kampanju kad god budu bili izbori? Kako god da bude kampanja, što se tiče od drugih, Srpska napredna stranka će voditi jednu fer i demokratsku kampanju usmerenu isključivo na građane. Rećemo kakva jeste situacija, šta se dešava i stalno pričamo i dan večeras kod vas sam imao priliku da pričam kakva jeste stanje i šta nas čeka i ubeđen sam da će građani podržati politiku Srpske napredne stranke, da će podržati Aleksandra Vučića zato što to jeste put bolje Srbije. To jeste put kako možemo da očuvamo našu državu, jer najvažniji zadatak je da ekonomski ojačamo. Ekonomski jaka Srbija lakše rešava i probleme u regionu, lakše rešava probleme i na međunarodnom nivou. Ekonomski jaka Srbija lakše rešava sve ono što nas neka tišti, gde zaista je velika nepravda prema nama učinjena. Ekonomski jaka Srbija, snažna, razvijena, pristojna, uređena Srbija, lakše čuva Srbe na Kosovu i Metohiji, lakše čuvamo Republiku Srpsku. Imamo bolje odnose sa Crnom Gorom. I bolji ugled Srbije. A kafanske priče sa jakim parolama nam nigde ne vode. Ti što po kafanama srbuju, a nisu spremni da ništa urade za Srbiju, toga nema ništa. Nije vreme za parole i pamflete, vreme je za jednu odgovornu, smirenu politiku. Nama emocije ovde ne pomažu. Mogu emocije na sportskom terenu, polju, kad pobeđujemo. Nego samo rad, kako je uče rekao predsjednik. Šest puta rekao rad, šest puta pojačao za tri puta. I odnosno još tri puta je dodao. Moramo samo biti racionalni i čuvati u državi, biti strpljivi. Ovo je jedna šahovska igra gde sa pametnim potezima mi vrlo brzo postavimo državu kako želimo. Ja vam se zahvaljujem večeras na gostovanju u emisiji Razotkrivanje. Dakle, poštovani gledalci, moj gost večeras je bio Miloš Vučević, gradonačelnik Novog Sada. Mi se vidimo ponovo sledeće nedelje u istom terminu. Ja vam želim prijatno večer.